Олеандери. Олеандері є свирстан між неотровні більки на планеті. Опит велике су шанси да и сами имате у своји башти или дому, пошто је то једна од популярних кућених биљака. Ова биљка, која расту у облику малог грма, визуално изгледа више него лепо. Међутим, жвакање лишћа, стабла или цвећа може довести до смрти. Заправо, сваки део олеандера је отрован, а у јако малим дозама се користи и као леку народним медицинама. Чисти олеандер оштећује очи, crijeva, a može da zaustavi rad srca. Biljka ricinusovog ulja, dok ga ja progunem. Seme ove biljke sadrži izuzetno toksičnu hemikaliju, ricin, a konzumiranje 4 do 8 semenki izaziva fatalne posljedice. Otrov u semenkama može da dovede do osjećaja peckanja u ustima i grlu, intenzivne bolove u stomaku. Kukuta. Otrovna kukuta izazivala je strah od davnina. Njena smrtonosna dejstva iskorišćena su u mnogim atentatima i ubistvima. A najpoznatiji događaj je svakako pehar kukute, kada je Sokratu, grčkom filozofu, presuđeno da sam sebi oduzme život ispijanjem otrova. Iako biljka sadrži nekoliko toksičnih materija, najjače i najsmrtonosnije je otrov konin, koji uz dovoljnu dozu uzrokuje paralizu srca i pluća. Kukut uglavnom rastu u Evropi i Severnoj Africi. Samoubilačko drvo. Sam popularan nadimak biljke, koje se na latinsko zove Cerbera odolam, sasvim je dovoljno da znate da u biljku trebate da zaobiđete po svaku cenu. Poreklom je iz Južne Azije i Kerala, pokrajine u Indiji. Samoubilačko drvo sadrži snažan srčani otrov, koji lako može da bude skrimen kao začin u hrani. Ovaj otrov teško može i da se detektuje prilikom autopsije. Rakovo oko. Ova biljka je poreklom iz Indonezije, gde se njene jarke, crne, crvene i bele bobice često koriste za izradu perkusija i nakita. Ipak, semenke ne proizvode samo dobar zvuk, već su izuzetno opasne zbog otrovne supstance, abrina. Samo jedna semenka ove biljke može da bude fatalna za ljude. Čiča miči, gotova priča.